najvažnije iz protekle nedelje. Pad cena pšenice i soje. Dešavanja na svetskim berzama. Na novosadskoj produktnoj berzi ove nedelje došlo je do korekcije cena najtrgovanijih berzanskih roba. Kukuruza, pšenice i soje. Ukupan promet za ovu nedelju iznosio je 1800 tona robe, čija je finansijska vrednost iznosila 45.658.250 dinara. U odnosu na prethodnu nedelju količinski promet povećan je za 9,09%, dok je finansijski povećan za 18,89%. Kukuruz rod 2020. godine trgovan je po jedinstvenoj ceni od 21,45 dinara po kilogramu sa PDV-om. S obzirom na veliku razliku u cenama koje se trenutno plaćaju i cenama na terminskom trgovanju i imajući u vidu da se bliži žetva, možemo da očekujemo pad cene kukuruza u narednom periodu. Slaba zainteresovanost za pšenicom usled dobre snabdevenosti mlinara i dalje se nastavlja. Hlebnim zrnom trgovalo se po jedinstvenoj ceni od 19,47 dinara po kilogramu sa PDV-om, što predstavlja ovonedeljnu ponderisanu cenu. U odnosu na prethodni upoređujući podatak, cena pšenice niža je za 1,12%. Ugovori za soju novog roda 2020. godine sa isporukom i plaćanjem u oktobru zaključivani su po ceni od 38,54 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ovonedeljna ponderisana cena ove uljarice iznosila je 41,54 dinara po kilogramu bez PDV-a, što predstavlja pad od 0,47% u odnosu na prethodnu sedmicu. Cene u Čikagu podržane su vremenskim neprilikama u SAD-u. Na cenu soje utiču i velike kineske kupovine. Na porast cena u Parizu uticao je porast cena u Čikagu.